domaćici, dobrodošli u prvi, u stvari drugi prank. Prvo smo prankali, sad znam da je loš ispao, ali ne veze. Eto, prvi prank je to. Tako da sad ćemo prankati. Ma dobro, sad se sliku jedan dole s vama. 16. Sad ćemo, znači, stavili smo vodi, stavili smo ljeplo, ovo, znači, ne može se nikako otvoriti, prankovat ćemo ljude. Tu je sa nama se vidim. Hey, what's up? I ja ću da prankamo, može? Hajmo da počnemo. Evo ga, hajde, jes poču, hajde. Još? Ne možeš. Ne možeš otvoriti. Jao, kako... Sačka, idi. Čekaj. Probao sam, ne. Pio. Meni jesu dobre igrice ove. Igram igrica.